Šta je Kosovo nekome ko je albanskog porekla, dolazi sa Kosova i odlučuje da živi u Beogradu? Gost podcasta Alternativne je novinar Idro Seferi. Idro, dobro došao, evo, znamo se dosta dugo, ali mislim da prvi put ovako razgovaramo. Znamo se dosta dugo da ne znamo koliko dugo se znamo. Da. Sad, a koliko dugo si ti ovde u Beogradu, gde mi snimamo ovaj podcast? Vidi ovako, znači dok snimam ovo sam skontao da je to otprilike neki 13. maj 2007. što bi bilo tačno 18 godina od kako živim i radim u Beogradu. Došao sam na par meseci bio. Eto, zamalo smo mogli da tačno na godišnjicu se sretnemo i da Pa mislim da je vreme da proslavimo na punoletstvo u Beogradu, tako da bit će toga. Eto, i kako donosiš tu odluku u sred 2007. godina je godina kada još uvek, odnosno traju, ako su ikada i prestajale tenzije između Srba i Albanaca, zapaljiva retorika koja dolazi iz Beograda prema, narodu kojem ti pripadaš, i ti odlučuješ kako da dođeš u Beograd. Pa, ako se malo vratimo o tom vremenu, sada su naravno još uvek neke tenzije, neka politika koja se nastavlja uglavnom na severu, odakle si i ti, ali ako se vratimo u to vreme, sever je tek bila možda i nekako, da kažem, uslovno zabranjeno za Albance, nikad niko tamo nije otišao dugo godina, a tada su još trajale tenzije i južnije, mislim, bilo je i protesta i blokada puteva, a to nije bilo i daleko od 2004. kada su bili tamo najveći događaj tog vremena, ali sada je to mnogo drugačije u nekim sredinama, bi rekao, ako kažemo da se nešto ipak promenilo na bolje. U svakom slučaju, živjeti u Beogradu je uvek, pa i sada, za Albance uglavnom onako neprihvatljiv pojam, jer jako mali broj ljudi se odlučio da dođe ovde nakon 99. Ja sam tada kao novinar radio u dnevnom listu Zeri, koji je bio poznat ljudima koji žive na Kosovu, pošto je postojao i pre rata i za vreme Jugoslavije i tako dalje. I u tom trenutku smo ja i jedan kolega uz podršku Fonda za humanitarno pravo došli ovde na suđenje slučaja Suva reka i prvi put je za mene bilo prilično nepoznato. Bio sam mlad, tada sam imao 21 godinu, valjda. Je li ti to bilo da prvi put uopšte dođeš u Beograd? Da, to je bila 2006. kad sam došao prvi put i to je bilo nedelju dana nekog novinarskog putovanja da nešto pišemo u Beogradu i bilo samo nas dvojica. I tada je to bilo uz kontrole, pratnje policije, došli smo s porodicama žrtava rata i bilo je interakcija, ali ne toliko velike i proveo sam par dana onako pokušajući da pričam s ljudima. Ranije sam poznavao par kolega iz Beograda koji su ovde živeli i radili i oni su došli u Prištini pre i tada su asocijacije novinara organizovali neku večeru i ja sam naravno išao da se sretnem s kolegama, pa sam njih zvao da nekako me izvuku iz te situacije gde idemo stalno sa policijom, pa da odem malo sam da saznam. Mislim, osnova i priroda našeg posla je ako možemo nešto prirodno da saznamo. A da li si tako dobro govorio srpski jezik? Pa nisam tako dobro, ali govorio sam srpski jezik uvek, ja mislim od detinjstva, odrastao sam u Peći sa komšijama koji su bili Bošnjaci, Srbi i druge nacionalnosti koji žive na Kosovu i uvek sam imao neku interakciju, znao sam da se snalazim, naravno jezik uvek se nauči dalje i sad još uvek saznam nešto što ne znam, ali je to tako bila neka strašna situacija i sećam se da je tada meni bilo nejasno gde smo, pošto je postojao jedan hotel
u Banjici, a ja sam mislio da je to neka šuma predgrađe Beograda gde su oni nas sakrili, a to je samo kraj gde ima puno drveća, ali za mene nije bio poznat i mislio sam da sigurno je opasno, neće da budemo negde blizu grada i tako dalje, i onda sam otišao sam jednu noć i super sam se ispričao s ljudima, lepo se proveo, sreo kolege i posle toga sam mislio kako je moguće da u ovom obimu tenzija, istorije i svega da ne postoji tolika razmena informacija iz prve ruke, jer naravno i dalje, kao što i znaš, većina medija prevodi neke tekstove sa srpskog na albanskom, naročito taj deo. Srpski mediji tu i tamo imaju dopisnike, ali nije to sad kao da imaju sve i da baš postoje takvi budžeti da se radi svakog dana nešto i van politike. I mislio sam da bi to bila neki najveći izazov ako si s Kosova, mlad novinar, Albanac, da je Beograd to mesto gde treba biti, i onda sam malo širio glasine da testiram tu ideju kod nekoliko medija i moji mediji su rekli nikako, ali su mi drugi nudili posao i onda kad je postalo nekako realnost, onda mi je bilo inat da ne odem, jer sam već rekao i tako smo mi iz Peći, pa sam morao da dođem i to je bilo prvi godina, naravno još uvek dosta sveže svega i po Beogradu. Bilo je još uvek ne samo Generalštab koji vidimo kod vlade Srbije bombardovan, nego i druga mesta. I bilo je izazovno na početku i meni, zato što nisam znao dokle mogu da pričam s ljudima, kako ću se snaći, da li ću imati prijatelje i tako dalje, ali je to prošlo. Naravno, tada doći u Beogradu uopšte nije bilo tehnički moguće, jer smo imali one UNMIK lične karte, koje se, verujem, sećaš, i one nisu bile priznate od strane Srbije, iako su bile nekako izdate po rezoluciji 1244, i morao sam da nađem neki način da me pozove neko na neki seminar, pa tako sam došao ovde, pa nisam znao da li mogu da se vratim ikada tamo, pa kako će se to razviti, ali eto, 18 godina kasnije još uvek sam tu, mojim roditeljima i dalje nije uvek najlakše, ali Kako su oni na tu odluku gledali da dođeš u Beograd? Pa nisu gledali jer nisu znali, mislim, u principu to je bilo taj pa kad prvi su saznali? korak. Pa kad sam došao ovde da živim, mislim, ja sam zvao sa granice ili administrativnog, kako da kažemo sad u prelaza. Srbiji, tako se kaže, kako god, ja sam došao tamo, do Merdara je bilo dometa. I mislio sam, ako zovem odmah, kako su mame, neće me zvati dan, dva, možda će biti mirna, pa sam je zvao, pa sam joj rekao da je sve okej, da radim na poslu, i onda sam mislio smisliću neku ideju, i bilo je prošlo jedno nedelju dana, oni su shvatili da me nema. I onda si se ukazao negde na ekranu da... Da, naravno, to kao prvo, jer kao novinar ne možeš da se kriješ mnogo dugo, i tada sam prešao iz serija u Ekspres, isto je tamo moj zet i neki ljudi iz moje porodice koji su pratili medije su videli da piše tamo od našeg stalnog dopisnika. I moj tata je išao do Prištine da nešto poslovno, tada je još radio, i na poslu su mu rekli da ja tu ne radim više, pa je se to sve nekako razvilo i shvatio sam da je trenutak da mora da zovem. I naravno, pošto sam novinar, oni su shvatili da novinari, ko što bi rekli roditelji, idu tuda i tamo, i majka me pitala kad se vraćaš, to je bilo pitanje, ja sam joj rekao, ja se ne vraćam sad, mislim, ostajem tu da živim, pošto ću da radim odande, i smislio sam neku priču da će to da traje samo 6 meseci, i nekako posle nekog vremena mislim da je pala u nesvest posle toga, i pokušala da nekako da me nagovori da ne ostanem ovde, ali
je bilo kao samo 6 meseci, pa sam ja onda smislio da ostajem još 6 meseci, tako prošle godine. I sad kad hoće da me kritikuje, kaže, znaš da si rekao samo 6 meseci? Ja kažem, pa dobro, još samo 6 meseci, evo. I šta kaže sad nakon pa oni su bili 6 meseci koji se mnogo bili su da me posete, ne bi znao tačno koliko puta, ali 6-7 puta možda. I došli su kad su imali prilike. Sad je lakše da putuju ovde, samo mora da se odluče. Ali znam da prvi put kad su došli, sam pitao nekoga, a to je bilo malo i smešno, zato što su morali da nekako lažu ili kažu nešto ponovo na Merdaru, da imali su pismo, pozivno pismo od nekoga, tada se to moglo preko Ministarstva unutrašnjih poslova da pozivate nekog na neki seminar. I sad možeš zamisliti, moj tata izašao u penziju, mama isto tih godina, znači, i dolaze sa pismom da idu na seminar, znaš. I moja mama nije mogla dugo da laže i rekla je, imamo i sina tamo. I onda tako su prošli i to je bio prvi put, ali taj prvi put je bio emotivan i meni i njima, jer njima je palo teško sada kako će oni da se snađu, tako su videli policiju prvi put, moj tata se malo plašio to vreme, ali ja sam pozvao sve moje prijatelje koje sam tada znao i imao u Beogradu i rekao sam im da su mi došli roditelji i da bi bilo dobro da svrate i oni su stvarno svi hteli da upoznaju moje roditelje i onda kad su videli da imam dosta prijatelja, puno prijatelja u Beogradu, onda su se malo to smirili i to je bilo mnogo lakše njima i onda je sve bilo bolje i bolje. Kad kažeš u prvim godinama bilo je i izazova, problema ili kako god to zvali, šta se dešavalo? Da li se sećaš neke konkretne situacije gde si se možda uplašio, osetio ugroženo ili na bilo koji način? Pa, naravno, mislim da je najvažnije među ljudima stvarati poverenje koje je izgubljeno i dok se to stvara sa svakodnevnim kontaktima, komunikacijom, onda i ti strahovi nestanu. Mislim, i s jedne i s druge strane. Naravno, ja sam bio otvoren da komuniciram s ljudima, ali možda i oni su mislili ko je sad pa i kakav je ludak neki koji je došao ko tu da živi, koja je njegova namera i tako dalje. Ali vremenom to prođe kad želimo. Mislim, i to je bilo tako. S druge strane, mi kao novinari uvek radimo neke stvari koje su često neprijatne, bez obzira koje naciji pripadamo i da li si Srbin pa si nekom terenu gde su svi Srbi pa te neko mrzi svakako. Mislim, promenila su se vremena u odnosu na kad smo počeli da radimo. Nekada smo bili dobrodošli na selu, u gradovima, svi ljudi bi rekli, novinari, izvolite, a sada kad dođemo, prva stvar je mrš odavde i tako dalje. Mislim, bez obzira na tu situaciju. Naravno, tada su trajali procesi, još uvek su bili pregovori, posle Kosovo proglasilo nezavisnost, ovde bilo demonstracije, sve te stvari sam morao da pratim na terenu, a ponekad i da izveštavaš na albanskom, što je isto bilo srpskim kolegama teže nego sada da izveštavaju iz Prištine ili drugde na srpskom sa ulice, to nije bilo svejedno nikada i vremenom se te stvari postanu možda samo naše prisustvo tu da postane normalnije, ali naravno tome svemu treba dati vremena, a i bilo je tu i tamo, recimo na početku nisam znao kako stvari funkcionišu u Beogradu, ljudi su ovde u ekipama, što kažu, imaju svoje ljude i malo ti je teže da napraviš i ti sad svoje neke ekipe, ali to je, mislim, za mene, makar davno prošlost, imam mnogo ekipa u Beogradu s kojima mogu da se družim. Ali kad kažeš, recimo, ti staneš i izveštavaš na albanskom i šta se desi?
neka situacija? Ili da li uopšte prepoznaju ljudi? Da li prepoznaju koji je jezik u pitanju ili... Pa sad mislim da uglavnom generalno ne toliko u Beogradu naročito, što je čudno, mislim... Toliko pričamo o Albancima, a ne prepoznajemo. Da, mislim, čak kad sam se prijavio da živim u Beogradu, trebalo da se uradi neka terenska provera i moje komšije imam na papiru, to jedno me odbio MUP, zato što su komšije izjavili da ja pričam u zgradi telefonom na francuskom. Verovatno sam pričao na albanskom, da sam ušao u lift ili ko zna šta je bilo. Tako da jeste to nepoznavanje ljudi, jeste onako još uvek stvar koja postoji, naročito da kažemo u Beogradu, zato što je to tako jednostavno, malo ima komunikacije, malo se to poboljšalo sa COVID-om kad su ljudi krenuli na more u Albaniji pa su prešli neki preko Kosova, pa su videli da nije sve tako strašno, naravno ne oduzimam pravo bilo kome da se osjeća ugroženim ko živi tamo, ali da nisu stvari sve crno-bele, mislim, i to prolazi, ali ne znaju ljudi, ali bilo i događaja kad ne znaš, dođu uvek nas, pitaju, znaš već kako to ide, za koju televiziju radiš, zašto si ovde, sad postoje oni podobni i nepodobni. I morao si da se snađem. Plus, nakon nekog vremena, ja sam napravio neku grešku, jer neko vreme nisam bio u javnosti uopšte, znači izveštao, radio svoj posao i to je to, ali me kolega Miloš Todorović tada je radio za Slobodnu Evropu i postojala još uvek televizija Avala, imao neku emisiju i mi smo radili zajedno u tu jednu kancelariju i insistirao da idem kao gost i napravio sam tu grešku, išao sam jednom, onda su me svi zvali i onda više nije bilo smisla da uopšte ne odem, ali ljudi su krenuli da me prepoznaju. Imao sam i pozitivne jako komentare da se desilo to da ljudi hoće da pričaju sa mnom ili da sam dobro došao negde zato što znaju ko sam, šta sam, kakav sam, šta pričam i tako dalje. Jer i već si prepoznatljiv u javnom prostoru, u medijima u Srbiji, tako reći, možemo to tako da kažemo. Pa uglavnom da, mislim, nisam gostovao samo na vremensku prognozu. Ja. Ali sad ti, odnosno mediji na srpskom jeziku u Beogradu, većina njih, zapravo vrlo ima gotovo svakodnevno rečnik koji prema Albancima je i uvredljiv i znamo, dakle često se koristi taj termin šiptar što se smatra, to jest što je uvredljiv termin za Albance, dakle bilo i nekih tužbi i procesa zbog toga, međutim i dalje imamo vrlo jednu negativnu kampanju u tabloidima i pojedinim medijima sa nacionalnom frekvencijom. Kako na to gledaš? Jel gledaš uopšte te medije? Pa ja gledam sve medije, mislim, regionalno i čitam, a i gostovao sam kod većine njih i kod ti što kažu šiptari na TV-u, zato što sam mislio da treba njihova publika da sluša i nešto drugo. Znam kakva je situacija da jedni i druga strana ne komuniciraju, ali meni je bilo važno da ljudi slušaju šta ja imam da kažem i ponekad sam primetio da kad ja dođem oni malo to budu pažljivi, što je okej, ako mogu da utičem na nečiji program da sad vremena budu fini, meni je već to uspeh, ja mislim da je to dobra stvar. A što se takva cela slika koristi jeste i trenutna situacija sa dijalogom, sa odnosima i sa politikom i ne može to da se promeni. Naravno, ljudi imaju navike da kažu šiptar, kao što imaju Albanci, znaš, kad kažu škije, ali na TV dosta, na Kosovu se to jako ređe koristi se od sagovornika na ulici ili ovo, ali sam primetio često da voditelji opominju ljude da to ne treba da se kaže, a ovde su dobijeni neki sudski procesi, ali onda su nekoliko ministra i tako dalje, čuje se i predsjednica Skupštine koja
to koristi i onda ne možete da očekujete bolji tretman, jer je politički konsensus da je to okej, da oni to zaslužuju, a to nije okej, ali mislim da će se to promeniti kad stvarno postoji volja za boljim odnosima i za rešenjem problema koje je na političkom nivou između Kosova i Srbije, a to sad ne izgleda da je tako. Sad ti zapravo veliki svog posla koristiš, odnosno svog i pojavljivanja i privatno i poslovno, ajde tako da kažem, da poboljšaš te odnose između, da utičeš na poboljšanje odnosa Srba i Albanaca ili makar da u tom javnom prostoru približiš te različite perspektive. Šta ti to treba u životu? Ništa. Mislim, to je kad si... Šalim se, naravno, ali zato što da napravio si dobar uvod, zato što kažeš da zapravo mnogo toga zavisi od političke volje i da mi kao pojedinci u suštini ne možemo mnogo toga da uradimo. Ali možemo da guramo politiku koliko god, jer ako mi ne probamo ništa, oni će skroz stati i to je cela poenta nekog, da kažem, lobiranja za bolji život. I zašto ti je to bitno u stvari? Mogao si da ostaneš u svojoj zoni komfora i da... Kad si mi poslala da se podcast zove Šta je za tebe Kosovo, razmišljao sam jer je to veliko filozofsko pitanje, ja mislim. I onda sam pravio par testova, rekao ajde da googlam šta je tebi Kosovo. I našao sam nekoliko stvari, pre par godina sam čitao tekst naše drage koleginice Tatjane Aleksić, koja je poreklom sa Kosova, za koji mislim da je odličan tekst i dobar tretman priče preko svoje lične emocije, ali ne da kažemo nekakvo podsticanje na mržnju i to, nego slušaš jednog i drugog. I za mene je Kosovo kao neko sećanje lepog i ružnog detinjstva, ali i nekakav san da ćemo mi svi regionalno postati jednog dana oni ljudi koji se bave nekim razvojem, koji se bave nekim normalnim životom i koji misle šta mogu zapravo da nađu korisno kod jednog drugog, s obzirom da sam u Peći doživeo rat sa 15 godina i izgubio neke rođake, članove porodice, neki su bili ranjeni, morali smo da budemo izbeglice, pa onda druge naše komšije i to je menjalo dosta stvari o kojima mi sad ne pričamo. Generalno mislim da je loše jer nismo stigli taj nivo da možemo da kažemo jednom drugom sve što jeste tu da se kaže. I ja mislim da generalno ako Srbi i Albanci idu ka boljim odnosima, ka pomirenju, to će značiti da smo stigli taj nivo svesti šta mi želimo, šta mi zapravo, šta nama treba i šta treba da zaslužujemo u budućnosti. I mislim generalno da je angažman svih nas, nisam samo ja, bilo ovde stotina i hiljada ljudi koji su se nešto angažovali i koji su tako mislili da jednog dana bude rezultat i možda i pomirenja, ali ne onog nekog sad utopičkog, nego jednostavno da skontamo da svako je čovek, da svako treba da ima svoja prava i tako da se zanimamo jednim od drugima, ali uz to slušanje, uz to razumevanje i uz nekakvu priču koja je važnija od svega. I vidim da ljudima, koliko naravno se dignu tenzije, politika malo zagrejava situaciju, s druge strane ljudi imaju druge probleme, odlaze odavde i tako dalje. I među ostalom, dok sam googlao to šta je meni Kosovo, našao sam i neki tekst da kad je bio neki dijalog, pitali su nekog šta misli o tome, a njemu je bilo najvažnije da li će neki Neša gde on kupuje cipele da ima popust uskoro. I to je nekakva situacija koja se dešava, ako gledamo popis stanovništva Kosova, a boga mi i Srbije,
u poslednjih 10 godina dosta ljudi je manje u ovom regionu, a to je zato što ljudi odlaze, nađe druga rešenja i onda super komuniciraju na nemačkom. I kažeš ima i lepih i ružnih sećanja, u stvari o svakom i tom ružnom i lepom segmentu tvog ličnog iskustva bi svakako mogli da radimo serijal, verovatno, ne samo da kažem, kratak razgovor za sve ono o čemu bi moglo da se priča. Koja je tvoja prva asocijacija na Kosovo? Možemo da izdvojimo i jednu ružnu i jednu lepu ili više ružnih i više lepih ili kako ti misliš da je? Pa meni je Kosovo generalno jedna lepa stvar, uvek se sećam Prokletija, planina Peći gde sam odrastao, gde uvek idem i volim da odem tamo i da uživam u tim lepotama, ali su mi ljudi i prijatelji koji su razni, od Leposavića pa sve nadalje, a ružnije mi je što je Kosovo i dalje na mnogim nivoima i ne samo ljudima u Prištini, u Beogradu, nekakav alat za cenkanje i za produženje neke agonije ovog regiona i nadam se da će to jednog dana prestati. I koliko misliš, evo, ajde da podelim ovde, u šali sam te pitala šta ti je to trebalo da se baviš tim odnosima i da pokušavaš da popraviš te odnose. Ja se sećam, jednom smo sedeli zajedno u Mitrovici, severnoj. Znam da si bio ti, bila sam ja, bile su neke moje drugarice, neki naši prijatelji i za tim stolom je bilo jedno 5 Srba i ti i ja se sećam da su ljudi prišli da pozdrave tebe. Videli ste ljubomorni, vidim. Da, pa bila sam ljubomorna, evo priznajem. Odlično se sećam, bio je, ajde sada kao da ne imenujem, ali odlično se sećam ko je prišao, to je čovjek kojeg i mi poznajem, ali prišao, ja sam došla da pozdravim ovog čoveka. Kako, da li ti su te situacije, ja kažem, ja sam jedno svedočila, da li ti to bude satisfakcija kad ti u sredini gde, znači to se dešava u trenutku kada su tenzije, kada postoji nepoverenje između Srbije i Albanaca, kada se recimo posebno sever Kosova u Prištini gleda na određeni način da su tamo samo tenzije, da niko ne sme da dođe i onda ti u tom datom trenutku kada se sve to dešava sediš u Severnoj Mitrovici i ne samo što sediš, nego ljudi prilaze da te pozdrave i da cene koliko u stvari... To šta meni to treba. Nije, da li ti šta to će bude... meni ta priča? Da, pa vidi, mislim da generalno ljudima treba nešto normalno, da pričaju nešto normalno i pošto ima malo toga i onda mnogi se pitaju da li je nešto iskreno. Naravno i u Prištini ne gledaju uvek blagonaklono na sve moje stavove, kao što ne i u Beogradu, ali ja mislim da je to neki rezultat. Ono što mi je uvek drago i kad odem u Prištini mi priđu ljudi i kažu svaka čast za to šta pričaš, šta radiš i tako dalje, obični građani. Tako da je to možda najveće bogatstvo, jer nisam toliko bogat od novinarstva, ali isto je jako značajno kad ti neko, uslovno da kažem, sa druge strane ti tako priđe i setio bi se jedne situacije kad sam u mnogo navrata izveštavao sa severa Mitrovice, a i sa Kosova generalno, i jednom sam bio u Trepči, ali pošto sam bio radio već jedan prilog ranije sa južne Trepče, da kažem tako, hteo sam da radim i sa severa, gde Srbi rade i vode to. I u tom trenutku se to sve dešavalo i dobio sam mogućnost da idem tamo da snimim i radio sam i sećam se tada, mislim da smo se sreli, jeste. Jeste, sećam se da sam ti rekla tebe puštaju, ali meni neće da puste, a tebe puštaju. Snimatelj koji je poreklom iz Prištine sa mnom
I u tu posetu bilo je jako zanimljivo zato što je jedan od radnika koji verovatno imao 60 godina u tom trenutku je čekao poslednji, možda po hijerarhiji nije bio najvažniji u tom delu. I sećam se da kad sam otišao odande, kad sam se pozdravio sa svima, on je bio među poslednjima i onda onako čvrsto me ufatio za ruku i rekao mi je: hvala, ja tebe pratim, znam šta pričaš, hvala što pričaš to, ali baš je bilo onako veoma nežno i emotivno i nekako sam se naježio od njegovog pristupa jer sam shvatio da on to iskreno misli i da koliko je značajno da mi svi zajednički pričamo korektno o tome šta radimo i šta izveštavamo i pričamo i zašto se zalažemo i mislim da je... A šta misliš da oni tu prepoznaju? Pa valjda ne vide mnogo toga da mi svi pričamo, mislim, svi smo novinari, postoje trenuci kad se zanesemo, mislim, jer smo odande, postoje emocije, ne možemo uvek ili odmah neki ljudi planu, a u tim trenucima se prepoznaje da li ćemo reći ono što jeste, što treba, što pokušavamo nešto konstruktivno ili ne. I mislim da oni prepoznaju da postoji nešto, neka situacija, neka dobra namera ili... Dobra namera, iskra koja može, ima neke nade. Zato što su generalno ljudi svi umorni od ovih priča. Mislim, ja sam mislio pre 20 godina da ćemo mi već biti u Evropsku uniju, pa mogu da se kandidujem za Evropski parlament, ali očigledno su ovi što nas koče uporniji od nas i onda možda je ne trenutak da odustanemo, nego da se nekako reorganizujemo i da pokušamo da damo neki drugačiji odgovor tome, jer mislim stvarno je ipak i od rata je 25 godina, mnogo toga se promenilo u drugim takvim situacijama. I delimično si i sam to spomenuo, ali i da pitam to pitanje što je i naziv podcasta, šta je tebi Kosovo? Pa, teško je odgovoriti šta je jedna onako stvar. Mislim, ja ne bi ušao u simboliku u stvari, tu su rođeni moja majka, tata, moji razni preci, i generacijama smo tu, ali meni je Kosovo to nekakav, da kažem, grupa ljudi koja se ipak snalazila u raznim okolnostima i preživela i ta neka snaga koja se ipak nađe jako često tu. Ali, kao što sam rekao, žao mi je što je to uvek nekakva politička priča koja ne prestaje, koja ne postoji iskren dijalog i namera da se to reši na račun ljudi koji sada žive, jer možda za politiku je u redu da se to reši za 50 godina, ali mislim da što duže se čeka, to će biti veći problem. I istovremeno uvek je neka nada koja može da dovede do toga da se jednog dana to razvije drugačije, da možda neka tamo deca ipak se bave razvojem nekih stvari i budu prvaci sveta. A šta bi ti voleo da je za, ajde da ako tako mogu da kažem, za Srbi i Albance i one koji žive na Kosovu i one koji žive ovde, da za njih bude Kosovo. Ako bi mogao nekako ti da utičeš i ako bi ti bio ta osoba, a pokušavao si da utičeš kroz dakle različite i eto, nije na odmet da kažemo, često vodiš prijatelje da posete Kosovo i radiš i učestvuješ na različitim programima razmene, da ljudi jednostavno putuju, vide gde kako izgleda i da im to na neki način otvori neke vidike i da možda steknu neke poverenje, razbiju neke predrasude, pa kad ti tako nekog odvedeš recimo odavde na Kosovo ili nekoga sa Kosova dovedeš ovde, pa ako bi im mogao da utičeš, šta bi ti volao da to bude, šta da za njih bude Kosovo?
Pa generalno ja mislim da i jedna i druga sredina ovde i tamo ili kako god da uzmemo, možemo da gledamo šta tu ima lepo. Ja bih volio da ljudi iz Beograda odu na Kosovo na planinarenje, da obiđu manastire, da obiđu sem manastira istovremeno i neke druga mesta, da imaju potrebu da odu tamo, da im bude lepo tamo, da mogu da shvate da je vredno otići, gledati i nešto saznati, da idu tamo zbog lepe hrane, zbog muzike, zbog planina i bilo čega što ih može dovesti da možda nešto nađu, da trguju, da nešto lepo razmene, da vide da li tamo ima neko rešenje za nešto što nema ovde i obrnuto, da to bude skroz normalno kao što bude recimo da nekada ljudi ovde s Kosova dolaze zbog lekara, ali sad dolaze i onako nekada, iako to nije vidljiv i veliki broj, ali imaju potrebu nekad odu do nekog festivala, da je to nešto što nas može da izvede na neki pravi put i da Kosovo bude isto domovina Srbima koji žive tu, Albancima ili i drugima, da ne postoji potreba za policijom ili potreba da saznamo da li će se nešto rešiti u Briselu, nego da to bude rešeno, da postoji brzi voz, avion, stvari koje su u ovom vremenu prilično normalne. Ja i ti bi mogli kući da oni ulaže toliko energije koliko ulože da sprečavaju jedne druge u prugu, ja i ti kući za 2 sata možemo ići svakog vikenda ili na kafu, na večeru, eto nas do tamo. Da vidimo šta zapravo može da se uradi, razumem politički trenutak i političke emocije i istoriju i sve to, ali naravno jako je veliki problem da se ne pomiramo od toga, jeste najteže, ali ako to ne uradimo, šta je alternativa, šta mi možemo, kao što kaže i ovaj podcast, šta mi možemo da očekujemo, da ćemo da nastavimo 100 godina, da neko neće biti ravnopravan sa drugim, da neće verovati drugom čoveku, bez obzira koliko se mi trudili. A to se još uvek dešava, nažalost. Mislim, ne bi sad da uđem u ove dnevne političke situacije, ali nije lepo to što se dešava i što se ulaže toliko truda godinama na neke, ja mislim, pogrešne stvari. Idro, hvala ti puno na ovom razgovoru. Imala bi još mnogo pitanja, ali moramo da završavamo. Hvala i tebi, nadam se da ćemo ostati bez posla u Kosovu, ja i ti, pa će neki mladi ljudi da vode podcaste i da daju intervjue. I da pričamo, da. A mi da pijemo kafu i da bude nešto tamo lepo i da ako ništa nas ne zanima. Nadam se da se ispune te želje. Ali od nečega moramo i da živimo, smislit ćemo već šta da radimo. Nešto drugo. Hvala ti, Idro. Bio je ovo Idro Seferi, gost podcasta Alternativne, šta je meni Kosovo.